Bugarija stanuva problematična zemlja koja gi poprečuva razvojnite procesi na EU. Naše to mesto ne treba da je među poprečuvačite tukovo razvojni od prostor, da postavime agenda, da nametnuvame različni gledišta koji što kea napravat EU mnogo poefikasna i to da bide vo bugarski nacionalen interes, izjavi evropratenik od Ilhan Kjučuk.